Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, moje ime je Vojn Radovanović i nalazimo se u dvorani Bori gde se održava Balkan Tube Fest u Banja Luci. Sa mnom ovde je, vidjet ćete nakon intra ko je. Iako znate ko je, ali ajde kao da se pravimo da ne znate. Sombrero na kiši. Nemanja Arsić, na YouTube-u poznatiji kao Cone, što je šatrovački izvedeno od reči Nece, jel tako? Pa, kako si došao do tog kreativnog imena? Kako sam došao do imena Nece? To mi je nadimak od imena koji mi je dala mama. Kako ti je? E, da, kako ti malo? Zašto dobio ime Nemanja? Mislim da je rekla sam kao ne manja, kao ne manja, nego samo više, tipa više subova da dobijam svaki dan, ne da idem u minus koji ti. Dobro, zanimljiva priča. Iako YouTube nije postao tada, dobro. Kakve su tvoje impresije o ovogodišnjem Balkan Tube Fest ovde u Banja Luci? Radiš malo i kažem ovako kao stvarno, ali ako bih rekao stvarno, onda bi ono organizacije gledali, malo bi se naljutila pošto je... Priču stvarno, ajde, ovo je slobodno medije, možeš reći. Šalim se, sviđa mi se organizacija festivala u smislu deo. Festival napravljen, zato što ono, imamo ovde park po kome možemo da šetamo i da se slikamo. Šta će se ne sviđa? Kaži na loše stvari, daj konstruktivnu kritiku ljudima. Aha, loše stvari, pa prvi BTF i drugi BTF su imali kao neke pozorišne stvari, to jest nešto iscenirano, tipa neki live sketch ili neki film su gledali ili nešto, a na ovom BTF je sve samo pričanje i publika sluša to što mi pričamo i to. Tipa bilo je pevanje, ali ono, te pesme su svi već čuli, tako da ništa novo se nije desilo na BTF. Još nešto možda? Izovite me češće. Kad češće, materi, da pravi... Napravite jedan Balkan Tube Fest samo za Coneta, eto, jedna najkonstruktivnija kritika. A kako se sviđa Banja Luka, jesi prvi put u Banja Luci? Nisam drugi put sam u Banja Luci, bio sam već jednom kad sam snimao neki film i bio sam po snegu, sad je lepše kad je lepše vreme. I po zimi kiši snegu ili košavi. Mi bodremo te uvek. Ima gde bila ti. Šta možemo očekivati od tebe u narednom periodu na tvom kanalu? Videoklipove. Neki novi projekat, da li planiraš neki novi projekat? Vidim da je sad popularno na YouTube-u, da se prave tako ti neki veliki projekti. Supreme Nexus ima desni klik, ja imam sub za sub koji je bolji od desnog klika i tako. Aha. Da. Šta mišlja ti? Planiram, ali neću da me ukradeš, pošto je bolje od sub za suba. I ako ja budem rekao tebi svoj novi projekat, ti ćeš da ga iskoristiš, razumiješ, to ne smije se. Evo, pričamo o emisijama i nekako dosta youtubera je počelo goste po televizijama i televizija kao jedan konvencionalni mediji se zainteresovao za YouTube koji je nešto sasvim onako skoro drugačije, nije toliko konvencionalno, svako može kaći šta hoće. Pa što misliš, šta je razlog toga što se televizija eto sad odjednom tako zainteresovao za YouTube i youtubera? Pa, zašto se publika zainteresovala za... Mislim, ja znam zašto se publika zainteresovala više za YouTubera nego za TV, ako je to tvoje pitanje. Ili zato što, zašto? Pa u suštini da, znači, TV-u, ljudima sa TV-a treba publika. I da bi oni dobili tu publiku, skontali su da publika više voli YouTubera, to jest ljude na YouTubeu, nego ljude sa TV-a. I zbog toga zovu YouTubere. A zašto zove YouTube? Zašto su YouTuberi zanimljiviji nego ljudi sa TV-a? Iz razloga što su YouTuberima mogu onako u komentarima da komuniciraju, ako ih nešto zanima direktno, odmah mogu da im postave to pitanje u komentaru ili u DM-u, na Instagramu, @nemanjarsic ili tako nešto. Uglavnom imaju neki tu neku... Lada si provuko reklamu. Uglavnom imaju to neku vrstu komunikacije, za razliku od TV-a gde nema komunikacije, to je samo gledanje i to je to, tako da. Znači, ti misliš da je samo profit razlog toga? Veći broj publike da bi dobili publiku sa YouTube? Pa... Ili misliš da ima kao da podrže neke prave ljude, prave stvari? Pa, većinom koliko sam gledao one intervjue s YouTuberima, većinom su u fazonu pitanja, onako kako si počeo da snimaš, šta radiš... A koliko ti to zarađuješ? Jel ti to sediš i padaju ti pare sa neba i bitcoini? Tako da im je to uglavnom najbitnije, ono, to da čuju, to je to, nije baš su zainteresovani za kontakt. Mislim, ima ljudi, ali ono, manje, manjini su. Da li misliš da je problem YouTube-a što svako, ajde ne kažemo svaka budala, ali svako može da okači, da se predstavi da je on stručnjak za ne znam nija šta i da priča ne znam nija čemu i da ga ljudi kontaju kao da, super si, samo zato što je iskren. Da li misliš da je problem na YouTube-u to što svako može da kači šta god i što publika dosta nekritički gleda na neke ljude? E, mislim da je problem to što ljudi podržavaju te ljude koji kače šta god. Znači, problem je u ljudima što ne znaju
koga da gledaju, tipa onaj kanal Sone. Kako uticati na njih? Ne, čekaj, kako uticati na te ljude? Kako im objasniti? Šta misliš kako im objasniti? Slušaj, druže, ovaj lik nije stručan za to, priča gluposti. Ne dozvoli da te manipuliš. Tako nastaju drame, tako što neko pokuša da onako... Dobro, ali čekaj, postoje, kako mi treba postoje, mislim, konstruktivna i nekonstruktivna, kritička i nekritička upotreba drame, šta mišljam? Da li misliš da postoje drame koje su opravdane? Pa... Koje imaju za svrhu da se popravi scena? Pa drama nije, mislim, konstruktivna kritika jeste opravdana, ali iz toga drama ovaj proizilazi, onako ta drama nije pozitivna, drama je uvek negativna na YouTube-u. Nadam se će se pojaviti neka pozitivna drama, ne znam, da nešto bude zanimljivo, da iz drame izađe nešto dobro, ali u zadnje vreme samo loše stvari izlaze, tako da. Hvala ti, Cone, na intervju. Pričali smo o pametnim temama, mislim da ovo treba bude primer svim mojim kolegama novinarima, iako nisam novinar, da ne morate da pitate YouTubere samo kako si ti to počeo, a zašto ti ime kanala tako, i koliko zarađuješ i da li sediš kući i kamer... Da, inače, milione, nisam ti odgovorio. Da, milione bitcoina, nemoj tako. I BTF para. A, svašta, da. Koliko si dobio BTF para? Pa ne bih da pričam o tome, ljudi će da vide, pa ono, naći će me da mi ukradu sve to. Hvala ti, Cone, na intervju i idi po druga. Ajde, vidimo. Pozdrav mi druga. Ćao. Znam ga. Okej. Bara na račun sutra. Sombrero na kiši.